Dobar dan, drage moje, dragi moji. Da li ste spremni da danas naučimo nešto novo? Naučit ćemo kako da koristimo Google učionicu. Prvo ćemo otići na sajt google.com, zatim ćemo pogledati da li smo mi na našem Google nalogu. Ovde vidim da nisam, promenit ću ga tako što ću da kliknem na ikonicu i odabraću svoj Google nalog. Dobro je, ušla sam sada u moj Google nalog. Međutim, vidim da je sve na engleskom jeziku, a ja želim da promenim jezik da bude srpski. Kako to radim? Idem na ovih 9 kvadratića, odlazim na moj account, kliknem na njega i pogledam u levom uglu, imam određene mogućnosti ponuđene. Ja ću ići na Data and Personalization. Pošto mi je sada na engleskom, aplikacija. Scrollovat ću ekran koji sam dobila, skroz dok ne vidim ove alatkice ovde, šrafciger i ključ, i pogledat ću sa leve strane ikonicu Language. To znači, kao što vidimo, naš podrazumevani jezik jeste engleski, a ja želim da ga promenim. Šta ću da uradim? Add another language, na tu opciju ću kliknuti i potražiti srpski jezik. Scrollujem i tražim gde se nalazi srpski jezik. Evo ga. Srpski jezik, ćirilica. Selektujem ga i kažem to je to. Znači, other language koji ti razumeš. You understand. Ja želim da mi to bude prioritetni jezik i ovom strelicom gore ću ga napraviti da mi bude podrazumevani jezik. Evo, u momentu se sve na Google aplikaciji prebacilo na srpski jezik. Idemo dalje. Šta sada želim? Zašto sam ja to sve uopšte promenila? Pa promenila sam zato da bi pristupila svojoj Google učionici. Kako pristupam Google učionici? Tako što kliknem na ova 4 kvadratića, scrollujem u padajućem meniju i vidim, ali mi lepo piše učionica, a takođe vidim i da je to ikonica table. Otvaram učionicu i gledam šta imam u njoj. U ovom gornjem levom uglu će vam se otvoriti padajući meni u kome ćete vi videti u kojim ste razredima priključeni, a takođe i ako scrollujete u padajućem menu. Šta vidim u svojoj Google učionici? U svojoj Google učionici vidim kojim sam sve predmetima pristupila. Vidim. Ako želim da vidim šta imam novo u nekom predmetu, kliknuću na njegovu kućicu, na njegovo ime i pogledat ću šta se dešava u predmetu matematika. Vidim ovde da su nešto drugari pisali, to je u opciji Stream. Zatim u opciji Školski rad, da vidimo šta nam je to nastavnica dala i koje časove održala ovih dana. Mogu da pogledam sada šta se dešavalo na času rastavljanje polinoma na činioce. Prikazat će mi se materijal i pogledat ću šta je nastavnica postavila. Ovo je ime časa, ovo je nešto što nam je nastavnica rekla da treba da radimo i ovo je materijal. To je materijal. Ako mi nešto nije jasno, ja ću napisati jasno i obavestit ću nastavnicu o tome. Ako imam neko pitanje, neki komentar, obavestila sam. Evo, nastavnica će lepo videti
ko je poslao, kada je poslao i njegovo pitanje i odgovorit će mi. Ako ne želim da postavim pitanje ili sam nešto pogrešila, mogu da ga promenim, odnosno mogu da ga izbrišem. Želite da izbrišete komentar? Da, želim da izbrišem komentar. Dobro, sada želim, kako gledam šta se dešava na času? Nastavnica je postavila materijal i ja gledam šta trebam da uradim. To je jasno. Znači, gde sam sada? Sada sam na času u učionici matematike i gledam šta je nastavnica pripremila za ovaj čas. Ako mi nešto nije jasno, onda u komentarima postavljam pitanje nastavnici. U redu. Hajmo dalje da vidimo šta se još dešava na matematici. Da vidimo šta su radili u međuvremenu dok ja nisam bila tu. Radili su razliku kvadrata i evo vidim svaki čas je nastavnica napisala po datumima šta se radilo i koji su nam domaći radovi. Kako ću pristupiti tome da izvršim domaći zadatak koji mi je nastavnica dala? Evo ga, kliknula sam na ikonicu domaći zadatak, zatim pročitala šta je nastavnica dala da se radi, pogledala te domaće, a mogu i na drugi način, ako hoću jasnije da vidim, da mi se prikaže zadatak. Evo ga, došla sam na materijal. Šta vidim ovde? Opet vidim šta je nastavnica napisala, onda mi jasno kaže Google, evo ga tvoj rad, dodaj ili napravi svoj rad i označi kao gotovo kada ga dodaš. Znači, nije gotovo dok nisi uradio domaći, što je jasno. Ako želiš nastavnici da postaviš privatni komentar, onda ovde pitaš nastavnicu. Nastavnica će primiti komentar. Videće ko je poslao, kada je poslao i tako dalje. Ako ne želiš, onda ćeš kliknuti na ove 3 tačkice i izbrisati taj komentar. I sada, kako ću ja da uradila sam domaći kod kuće, slikala sam šta sam trebala da slikam, odnosno taj domaći, šta trebam da uradim? Pa kliknuću ovde na plus, dodaj, jer plus znači dodati nešto, je li tako? A ako sam postavila na Google disku svoj domaći, onda ću ga potražiti na svom Google disku. A ako sam uradila na nekom od svojih blogova, onda ću ili na nekom linku, onda ću kliknuti i dodati neki link. Kako? Pa tako što ću da napišem, na primjer, evo ga, pisala sam neki post na blogu i hoću sada nastavnici to da pokažem. Odlazim na taj link, kopiram ga sa CTRL-C istovremeno pritiskom na tastaturi i ovde obeležavam gde želim da napišem taj link i istovremenim pritiskom na CTRL-V dugmad ja sam kopirala link i dodala sam ga u moj domaći zadatak. Tako. Evo ga, kaže predaj zadatak. Kada budeš spreman da pošalješ sve datoteke vezane za ovaj zadatak, ne zaboravi da ga predaš. Znači, nije dovoljno to što si ti samo zakačio neki svoj rad. Sada želim da vam pokažem još nešto. Kako ću datoteku da dodam? Datoteka je neki fajl ili je Word dokument ili je neka slika ili je PowerPoint prezentacija i obično se nalazi kod vas na računaru. Šta radite? Odaberete, nađete gde ste sačuvali tu svoju datoteku i odaberete. A ako vidite da vam nije baš najjasnije šta se nalazi na ovoj slici, pa vi ćete preimenovati. Preimenovat ćete, na primer, kako? Desni klik mišem, otvara se padajući meni i birate
opciju rename, da ga preimenuješ, ovaj fajl. To će biti, da bi bilo lepše, nisam vratila na ćirilicu, a nema ni veze zato što ime fajla mora da bude na latinici. I napišem datum. Evo ga. Znači sada sam preimenovala fajl koji želim da pošaljem nastavnici. Zašto? Pa zato što ovakav fajl ni meni neće biti jasan posle 2 dana, a ni nastavnici neće biti jasan. Lakše se sortiraju, klasifikuju i biraju fajlovi koji imaju jasno ime i na prvi pogled nam već kazuju o čemu se radi, jel tako? Kako ga selektujemo? Kliknemo na njega i onda kažemo open. Šta smo uradili? Evo, dodali smo domaći rad od 21. marta. Jer smo ga dodali? Ne, nismo. Samo smo ga selektovali i prevukli na naš Google disk. Da bi ga prosledili nastavnici, idemo na dugme otpremi. I on ga sada vidite ovde, otprema. Kada ga učita, taj fajl, odnosno ovu našu sliku, kada učita, on je otprema. Vidimo, evo ga. Znači, tačno znam šta sam odredila i šta ću poslati nastavnici. Domaći rad, promenila sam ime i tip fajla je slika. Ako želim da dodam još nešto, na primjer, mogu da napravim novi dokument, mogu da napravim novu prezentaciju na Google disku koja će mi se sačuvati, mogu da dodam tabelu i mogu da dodam crtež. Eto, ja ću danas samo proslediti ono što sam napisala na blogu, odnosno proslediti link da pogleda nastavnica i proslediti svoj domaći rad od 21. marta. Ja sam ovo otpremila. Sada trebam da ga predam. Kliknem na dugme predaj. Je li tako? Aha, želiš da predaš rad. 2 priloga će biti poslata za domaći rastavljene činioce, a to su generacija. Vidite ovdje ikonicu za link, to je klasična ikonica za link, ovo je klasična ikonica za sliku. I vidite ovdje format. Znači, pogledaj. Odnosno, predaj, izvinite. Predaj. Tek sada si predao rad koji je stigao nastavnici. Posle toga će ti nastavnica to ceniti, zahvaliti na trudu i radu i svi će biti zadovoljni. Hajmo sada da vidimo šta se dešava ako želimo da odemo na neki drugi predmet. Kliknemo na razredi, kućicu, ikonicu. Evo me, ovde sada sam u, da tako kažemo, školi, gde ima puno učionica, ali tako, za tehničko, za muzičko, za informatiku, fizičko i tako dalje, za sve predmete. Ja želim da uđem u učionicu koje ovde nema. Prvo što treba da uradim, znam da postoji još jedan predmet, naša prva učionica, ali ga ja sada ovde ne vidim. Nema ga. Šta ću da uradim sada? Pogledat ću prvo da li u mom Gmail boksu, da li u inboxu imamo, da li mi je nastavnica poslala uopšte poziv za pristup toj učionici. U učionice se pristupa kodom ili ako nastavnica pošalje e-mail sa pozivom. Sada ćemo pogledati, ja nemam ovde, nastavnica je poslala, ali nekako eto desilo se da ja nemam taj poziv. Dobro, onda ću zamoliti nastavnicu da mi preko Vibera ili preko Messengera ili preko neke druge društvene mreže da mi pošalje kod. Kod može da mi napiše, a može i da screenshotuje ekran i da mi pošalje na taj način. Meni je ona poslala putem Vibera, šifra predmeta koje je nastavnik poslala. Tako, poslala mi je ovu
šifru. Ja ću sada da pristupim novom predmetu za koji nisam dobila pozivni e-mail. Šta radim? Pa odem na ikonicu plus. Padajući meni mi se pojavljuje pridruži se predmetu, napravi predmet. Ja neću da napravim predmet zato što su nastavnici napravili predmet. Ja hoću da se pridružim predmetu nekom. Šta radim? Kliknem na pridruži se. Evo ga, pridruži me predmetu. Zatraži kod predmeta od nastavnika pa ga unesi ovde. Meni je nastavnica poslala kod i ja ću da ga istovremeno kopiram i da pritisnem pridruži me. Pridruži me. Trebalo bi sada da sam pristupila. Opa, jesam. Evo, otvorila mi se naša prva učionica u kojoj do sada ja nisam bila. Prvo ću da pregledam na streamu šta se ovde dešavalo. Da ponovimo. Znači, sada sam pristupila novom predmetu tako što mi je nastavnica poslala kod koji sam kopirala i ušla u predmet. Gledam sada šta jeste u ovom predmetu do sada postavljeno. Šta je nastavnica postavila? Gledam sve časove koje smo imali do sada i domaće zadatke. Hajmo da ponovimo. Domaći zadatak broj 1. Ja tada nisam bila u školi, pa nisam mogla da ga uradim. Sada ću da ga uradim. Kliknemo na prikaži zadatak i gledamo šta se ovde od nas zahteva. Ovde će nastavnici pisati, dodavati materijal, ponavljam, i opisivati šta treba da se uradi. Šta smo rekli? Trebamo da dodamo naš rad. Dodaću ili ću napraviti rad. Opet datoteku, pošto je to najčešći način, ali sada neću sliku da šaljem. Sada hoću da pošaljem neki PDF dokument. Evo, na primjer. Odabrala sam PDF dokument, otvorila sam ga i čekam da se downloaduje. On se verovatno do sada downloadovao, otpremit ću ga. Moram da pritisnem otpremi, ako ne pritisnem ovo dugme otpremi, neću zakačiti dokument koji želim da pošaljem nastavnici. Dobro, ja želim samo ovaj dokument da predam, da pošaljem nastavnici i evo ga, kliknem na dugme predaj. Google me opet pita da li si sigurno da želiš da ga predaš? Da, sigurno sam, želim da predam svoj domaći nastavnici. I domaći je otpremljen na pregled. Šta se dešava sada kada imam pred sobom učionicu? Pogledajte ovde. Nešto mi predstoji. Moram da uradim neki domaći zadatak do petka. Predstoji mi za petak domaći zadatak. Koji domaći zadatak? Pa kliknuću pa ću videti koji domaći zadatak mi je potrebno da uradim za petak. Školski rad smo videli. I da vidimo ljude koji su pristupili ovom predmetu. Sada imamo nastavnika i 2 učenika. U redu je. Nadam se da vam je ovo jasno. Pokušavam jako jednostavno da vam objasnim. Ako vam nije jasno, onda me kontaktirajte putem e-maila tatjanadimitrijević@gmail.com i postavite mi pitanje, uvek ću vam odgovoriti. Hajmo sada da vidimo način na koji ćemo testove da rešavamo. Nastavnica je poslala test iz geografije i dala mi je uputstvo. Poslala je test iz geografije, dala mi je uputstvo. Šta sada radim? Želim da vidim taj test. Kliknem na test. I evo ga.
reč obavezno i zvezdicu, što znači da sva polja koja su označena ovom crvenom zvezdicom jesu obavezna. Moram da upišem u njih svoju e-mail adresu da bi je poslala nastavnici. Ako ne upišem, neće biti poslato nastavnici. Računar ne zna kome treba da pošalje ovo i šta treba da radi sa dokumentom. Ja mu govorim ili naređujem šta treba da radi sa ovim dokumentom. Čitam pitanje. Evo ga, pitanje koje je nastavnica postavila i odgovaram. Najveći prirodni priraštaj u Srbiji je na Kosovu i Metohiji. Zatim, u kojoj zemlji se proizvede najviše pirinča? Evo ga, obavezno je u Kini. To znamo. Zatim, koja je najveća država na svetu? Pa ajde, malo ćemo, nema veze, znamo da je Rusija. Koje je najstarije pismo? Pa napisat ćemo klinasto. I visinska razlika, na primjer, nadmorska visina. Ako ja želim da dobijem kopiju odgovora, onda ću da kliknem pošalji mi kopiju odgovora. Da ja imam kod sebe odgovore koje sam dala. I moram da prosledim nekome, jel tako? Odnosno nastavnici. Prosledit ću klikom na dugme prosledim. Evo ga. Test iz geografije, odgovor je poslat i zadatak je označen kao gotov i sada mogu da vidim rezultate. Da li sam ja to dobro odgovorila na pitanja ili ne? To mogu odmah da vidim ako je nastavnica stavila i tačne rezultate. Super, prvi mi je tačan, drugi mi je tačan, treći mi je tačan. Kod naziva najstarijeg pisma sam pogrešila. A šta je tačan odgovor? Pa odgovor je piktografsko. Znači, pored toga što sam videla da li sam tačno odgovorila ili pogrešno, ja vidim i koji je tačan odgovor da sledeći put ne bi da me naučila i da sledeći put ne bi pogrešila. Evo, i u ovom poslednjem pitanju sam takođe pogrešila, a da vidim šta je tačno. Aha, relativna visina. Dobro. Sada sam onako zadovoljna ili nezadovoljna onim što sam uradila na testu. Mogu odmah i da pogledam koliko poena imam. Imam 3 od mogućih 5 poena, što je onako, možda zadovoljavajuće, možda ne. Zavisi od toga šta želite. Mogu da pošaljem i drugi odgovor ako je nastavnica dala da mogu 2 puta da uradim test. Mogu i da otvorim zadatak. Hajmo da se vratimo sada u našu virtuelnu školu. Pa ovde je mnogo predmeta. Otko ću ja znati kada iz kog predmeta imam neki domaći? Znam kako ću. Evo, otići ću na svoj Gmail i pogledati šta se dešava. Da li sam dobila neke poruke? Jesam. Dobila sam poruku iz hemije. Dobila sam poruku od nastavnice engleskog. Dobila sam poruku od nastavnice iz matematike. Znači imam i poziv da rešim test iz geografije. Eto, tako ćete znati kada imate neki domaći, kada je neki nastavnik postavio domaći. Kako ćete znati? Da ponovimo. Znaćete tako što ćete otići u svoj Gmail nalog i pogledati nove mailove koji su pristigli. Kada vidite novi mail koji je pristigao, znaćete da je nastavnik postavio nešto za domaći. Evo ga, da vidimo kakav je to test iz geografije. Zato je za nastavnike jako važno da postave jasan naslov lekcije. Evo, nastavnica me je poslala da rešim iz predmeta naša prva učionica ili matematike, fizike, hemije i tako dalje, test iz geografije. Reši test iz geografije, test se rešava popunjavanjem praznog polja, to je nastavnica napisala kao uputstvo. I ja sada želim da pristupim testu, test iz geografije. Znači, otišla sam
na test koji mi je nastavnica prosledila. Kako mi je prosledila? Putem e-maila, jel tako? To je jasno. Najvažnije znači da znate kako da pristupite nekoj učionici ako nemate poziv putem e-maila od nastavnika, tražite šifru i gde je ukucate? Pa ukucate je klikom na onaj plusić kada ste u svojoj Google učionici. Pridruži me predmet. Druga važna stvar jeste kako da pogledate šta imate za domaći, odnosno kada imate čas i šta se radi na času. Kako se to radi? Odete na svoj Gmail. Pogledate šta imate u inboxu i pristupate. Evo ga, i pristupam tom zadatku. Nadam se da vam je malo jasnije, odnosno da vam je potpuno jasno. Vi se igrajte. U 21. veku nemojte očekivati da će vam sve informacije biti pružene na tacni. U 21. veku pravo znanje je znanje šta da uradiš sa informacijama. Dakle, ako vam nešto nije jasno, googlajte, istražujte sami i pokušajte sami da dođete do odgovora. Onako kako smo već naučili. Želim vam srećnu i uspešnu školsku godinu i ne zaboravite da perete ruke i slušate, poštujete i volite svet oko sebe, sva živa bića i našu planetu. Uživajte i srećno!